Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ću vam pokazati jednu super novu stvar, a to je kako da napravite Facebook Messenger plugin na vašem web sajtu koji će omogućiti da posetioci vašeg web sajta vam pišu direktno na vaš Messenger, odnosno na Messenger vašeg Facebook page-a. To izgleda ovako, znači korisnici dođu na vaš web sajt i ako je taj plugin instaliran, ovde dole sa desne strane će postojati malo Messenger dugme gde oni mogu da započnu konverzaciju sa vama. Pošalju vam nešto, vi možete da odgovorite. Znači jedna super stvar, pogotovo za ljude koji nemaju live chat na svom sajtu, a i generalno je super zašto ljudi vole i koriste puno Facebook Messenger. E sad, da bi ovo napravili, potrebno je da uradimo par stvari. Prvo, u našoj Facebook stranici idemo na settings. Kad odemo na settings, sa leve strane će nam se pokazati Messenger platform. Pa onda idemo na sledeće podešavanje, malo internet sporiji danas. Znači kažemo, Customer Chat plugin, podesi ga i sad nas vodi kroz ove korake. Možemo da postavimo ovde pozdravnu poruku koja će biti prva koju ljudi vide, naravno ovde ćete napisati nešto na srpskom. Sledeće, možete da definišete koliko brzo odgovarate na poruke. Znači, možete da stavite nešto od ovog i to će izlaziti ovde gore. Nije nešto puno važno. Možemo naravno da podesimo i boju ako želimo, a može da ostane i defaultno. Nastavimo dalje. I sada, prvo što treba da uradimo je da ovde upišemo URL našeg web sajta, sačuvamo, i treba da dodamo ovaj kod u body našeg sajta. Ako ne znate kako se ovo radi, naravno dajte programeru, to je zaista par minuta posle, ja ću vam pokazati u WordPressu kako to možete da uradite. Međutim, ovde postoji još jedna stvar, moramo da dodamo naš app ID. E sad, app ID možete da kreirate kada idete na developers, Facebook developers, znači developersfacebook.com. Ako prvi put dolazite ovde, s ove gornje desne strane ćete imati Get Started, kada se registrujete uopšte na Facebook Developers, i sledeći korak će vam tražiti da napravite novu aplikaciju. Ja ću da kažem, napravi novu aplikaciju, i odavde će nam biti isto, i da kažemo ime, ne znam, na primer, mama i tata plugin, recimo tako ću je nazvati, ovo je kontakt email, i kažem, napravi app ID. Traži mi da ubacim ovaj kod. Submit. I vidjet ćemo da će on odmah kreirati novi ID. Vidimo da je to ovaj ID. I to će nam trebati. Ne moramo ništa da uključujemo, ništa drugo ne moramo da diramo. Znači, kopiramo ovaj kod. Idemo na naš web sajt. Na našem web sajtu, ako je u WordPressu, idemo na Appearance, Editor, Team Header i vidimo da se ovde otvara body tag. Znači, odmah posle otvaranja body taga, to je ovde, ćemo pastovati ovaj naš kod koji smo pokupili sa Facebooka. Ono što treba da promenimo jedino je ovaj Your App ID. Ovde ćemo kopirati App ID koji nam je kreiran prilikom otvaranja aplikacije. Vraćamo se, pastujemo i kažemo update. Sada ćemo da sačekamo da se updateuje i da idemo na sajt da vidimo da li je proradilo. Ok, idemo poseti web sajt. Moramo, evo ga. Znači, odmah sa desne strane se nalazi plugin gde kaže, ok, ovo je ona poruka koju smo definisali i ljudi mogu da započnu chat sa vama. To bi bilo to, mislim da je ovaj tutorial bio jednostavan. Opet, ako vi ne održavate vaš website, dajte programeru. Mislim da je ovo generalno jako dobra stvar zato što ljudi vole da kontaktiraju preko Messengera i mislim da će vam, da će puno pomoći ljudima koji dolaze na website, da ako im treba neka dodatna informacija ili žele nešto da rezervišu i tako dalje, mogu da urade. Ovo podjednako radi i na desktopu i na mobilnom, tako da je jedno sasvim super korisničko iskustvo i lepo izgleda na samom web sajtu. To bi bilo to. Ako imate bilo kakvih pitanja, tu su komentari, volio bih da čujem i vas, da li ćete ovo koristiti, da li vam je ovo uopšte zanimljivo. Vidimo se ponovo u sledećem videu. Pozdrav!